znaš. U pubertetu sam, imam 15 godina, idem u prvi razred srednje škole, nemam više visok glas, imam bubuljice, ženske me prate. Klasičan sam za njih, znaš, ono, tako nekako poseban. Znaš, Znači, tako je kad si u pubertetu, a? da. Dobro. A kad si deda? Kad sam deda, to ima još dosta godina. Kako to? Kako ne mogu sad da postanem deda? Možeš to, ajde. Ajde, bre, šta sad ti to? Zdravo! Sad sam deda. Mi moramo da poštujemo ovu državu, znate. Veoma dobro da poštujemo, jeste me čuli? I predsjednika i državu. Kraj snimka, nema više snimanja. Za RTS. Ćao, zdravo.